Ali Zapad više, kako ne drži do međunarodnog prava, tako više ne drži ni do političkih normi. NATO pakt bi trebao da se ništa ne pita. On bi trebao da bude samo pasivna ili aktivna izvršna vojna sila članica država NATO pakta. NATO pakt je očigledno postao vrednost za sebe, država za sebe i sila za sebe, koja je van državna, a suštinski kao da je državna. NATO pakt se ne pita da bilo šta odbije. Odbijaju države ili prihvataju države, a NATO pakt realizuje. Kao da policija unutar Srbije se pita, policija je deo praktično, da tako kažem, izvršne vlasti. Pita se skupština, pita se vlada, pita se predsednik, svako u svojim ustavnim ingerencijama. Ali vi vidite, evo i na ovom nivou, koliko su se stvari poremetile. Dalje, pitanje u kojoj meri kolektivni zapad ima pravo da ovu ponudu prihvati ili odbije. Jer oni smatraju da nisu strana u sukobu. Oni imaju pravo da pomažu nekog, a nemaju pravo da odbijaju. Pita se Ukrajina. A zatim, unutar Ukrajine, veliko pitanje ko se pita. Predsedniku Zelenskom je istekao mandat. Najmanje što može da odgovori je njegov šef kabineta ili savjetnik Jermak. Kako može neko da bude šef kabineta predsedniku kome je istekao mandat? Naravno, to ne znači da predsednik Zelenski nema pravo da se prihvati. Rusija ga više ne smatra legitimnim pregovoračem, ali to što mu istekao mandat u ratno vreme, to je sad vrlo sporno pravno pitanje. Ne možemo ga smatrati predsednikom kome istekao mandat u mirnodopsko vreme i koji više nema određene ingerencije. To je sad pitanje unutrašnje, ustavno pitanje Ukrajine. Ali Ukrajinska skupština postoji. Njoj nije istekao mandat, zove se Rada i Ukrajinska Rada ima pravo legitimiteta. Međutim, problem je, ima legitimitet, ima pravo odluke. Ali je problem u tome što je ona zasada u jedno ratno vreme. Dakle, tek kada